Rusija planira da dodatno ojača svoju severnu flotu formiranjem mobilnih ronilačkih jedinica za brzo reagovanje, čiji će primarni zadatak biti zaštita zaleđenih arktičkih oblasti od potencijalnih pretnji. Prema dostupnim informacijama, ove specijalizovane jedinice predstavljaće značajno unapređenje već snažne kapaciteta severne flote. Za razliku od klasičnih ronilačkih timova sa stalnim bazama, mobilne jedinice biće stalno u stanju visoke pripravnosti, sposobne da u vrlo kratkom roku budu prebačene u kritične zone i neutralizuju svaku ugrožavajuću aktivnost. Posebna prednost ovih snaga ogleda se u intenzivnoj upotrebi bespilotnih letelica, podvodnih dronova i robotizovanih sistema, što im omogućava delovanje u ekstremno zahtevnim arktičkim uslovima, te klasične snage imaju ograničene mogućnosti. Ovakav koncept dodatno potvrđuje strateški značaj Arktika u ruskoj vojnoj i bezbednosnoj doktrini, prenose mediji.